Neki dan kada je Brandon imao svađe sa Jelenom, kada je vređao najstrašnije, kada je izgovorio bio ono za odeljenje, ja sam ležala u krevetu i slušala sam i on je stalno dolazio na vrata gde je Zorica stajala i šaputala mu je sve šta da govori. I onda je on stalno išao tamo i vređao. To je mnogo ružno. To sam sigurna da gledoci nisu znali. Da li si sigurna? Da, 1000%, neću, da li sam sigurna, 1000000%. Ja ležala u krevetu, gledala lično, ona mu ovako šapuće, mislim, čujem. I on odmah ode i onda nastavi, pa se vrati, pa ona opet kaže, pa ona ode, nastavi. Znam, to sam videla, ne znam da mi sad kaže, rekao da to nije tako, mogu da dam ruku da je tako. Meni su ljudi prišli i rekli, da si ti stajala iz ovih vrata kada bacila pomagala mu šta da bi... Ja? Da. Pa možda, možemo da pitamo, Brendona, nije problem. Kako si mu dobacila, šta još da mi nikada. Da, da mi kaže da nikada. Pomogneš do mene? Nikada. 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 Sve u samu...